Ja radim kao konobar preko 25 godina. Nema šta nisam doživio u kafani ili video. Imam gosta koji me prati skoro celu moju karijeru kroz kafane. Vaske. Vaske je momčina da nema dalje. S njim sam imao mnogo dramatičnih situacija. Hiljadu puta sam mu našao neku devojku i nikad nije uspio da je zadrži. Mnogo je glasan, mnogo je bučan. Preglasan je, preglasan. Devojke to ne vole. I onda valjda utera im strah, ne znaš šta je. A on pitom, znaš kakav je. Mačka, mačka. Ali na kraju ću da ga oženim. To je samo pitanje dana kad ću mu naći pravu devojku. Neko koja će da ga razume. Za mene je lav neko koji je dobar u svom poslu, koji najbolje radi ono što zna da radi. Što bi mi konobari rekli, mačka, mačka. Znaš, kad kažeš nekom, kao, volim što je vredan, znaš, ljudima to više nije ni važno. Meni je važno, meni je važno da je neko vredan, važno mi je da je neko iskren, da, važno mi je da je neko pošten, znaš. Najviše mrzim kad si loš čovek, kad si nepošten prema ljudima oko sebe, kad ne vodiš računa kako se neko osjeća. Ako nemaš taj osjećaj empatije, onda džaba sve. Ja volim ovaj posao, volim ljude s kojima radim, volim goste koji mi dolaze. To je obostrano, to je dvosmerno. Pomogne ti neko, pomogneš ti nekom. Svaki dan dođe neko da kuka, ima problem. Toliko ljudi poznajem u gradu da uvek dođe neko meni da pomogne. Kad god bi je trebalo bilo što u životu, uvek sam mogao da se oslonim na nekoga.